Ljudi ne moraju da brinu. Imaju, ako ništa, rukovodstvo koje se drži svoje reči. Šta? Jer šta? Ljudi, morate malo, znači, da sačekate, ništa to tako ne pada s teba. Znači, morate malo Drago, čekaj. Morate da verujete, da će biti bolje. Jes govorili onda komandant Radlikić u onom ratu, ljudi, bit će bolje sam da prođe rat. Došao komesar Đukan, bit će bolje ljudi samo da odemo u tu Vojvodinu. Jes govorili na radnim akcijama, bit će bolje samo zemlja da se izgradi. Jes govorili sam kad smo skinuli ove tehnokrate, bit će bolje. Jes govorili. Jes mi govorili, bit će bolje, Dragane, samo više stranačije da uđe. Jes mi govorili. Jes mi govorili, bit će bolje kad prođu ovi ratovi, govorili su mi. Jes mi govorili, bit će bolje kad prođu sankcije, govorili su mi. Jes mi govorili, bit će bolje kad prođe slobo, govorili su mi. Jes mi rekli, sad ćemo u Evropsku uniju, bit će bolje, govorili smo. Sad će reforme, bit će bolje, govorili smo. Jes mi govorili, sad ćemo potpisivati stvarno sporazum taj sa Evropom. Jes mi govorili, bit će bolje. Jes mi govorili, bit će bolje kad se formira vlada. Kad? 2016. Kad? 17. 20. Reci mi da djeci kažem. Reci mi da djeci svojoj kažem da mogu miran umrijeti. Bez obzira šta vam kažu, vi znate istinu. U poslednje 3 godine Srbija je na pravom putu. Mrš!